Do reči, moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite drugu ovogodišnju hroniku jubilarnog 20. salona knjige i grafike. Kao što ste u direktnom prenosu na regionalnoj televiziji Pirot mogli da vidite juče i svečano otvoren 20. salon knjige i grafike, ove godine salon je otvorio jedan od naših najpoznatijih savremenih autora, Vule Žurić, čovjek koji je ove godine dobio i jednu od najznačajnijih književnih nagrada, u pitanju je Vitalova nagrada, potom održano je i prvo veče. I danas je bilo jako interesantno ovde u sportskoj dvorani KEG, gde tradicionalno sada već Dom kulture u saradnji sa Narodnom bibliotekom organizuje ovu, slobodno mogu da kažem, i možda centralnu kulturnu manifestaciju u Pirotu tokom jedne godine. Danas su održane u Medija centru i dve promocije. Predstavila su se dva zaista izuzetna autora. Prvo Ivan Tokina, potom i Goran Marković, čovek koji je pre svega poznat kao jedan od najboljih i najpoznatijih srpskih reditelja, ali čovek koji je tokom prošle godine objavio jedan od možda najboljih romana na srpskom jeziku u poslednjih nekoliko godina, u pitanju je roman Beogradski trio. Sve ovo ćete naravno moći da vidite i večeras u okviru naše hronike, a tradicionalno, naravno, kao i svake godine, Dom kulture sa svojim sponzorima obezbedio i nagrade za najsrećnije posetioce sajma, tako da ćete danas vidjeti i ko su najsrećniji posetioci sajma u okviru tradicionalne nagradne igre. Dakle, kao što sam rekao u samoj najavi, danas se predstavila dva interesantna autora. Prva promocija održana je u 18 časova u Medija centru, koji je priredio kao i svake godine Dom kulture. Ovu promociju inače organizovala je Narodna biblioteka. U pitanju je bilo predstavljanje romana Ivana Tokina, sve interesantnijeg mlađeg autora mlađe generacije. Ovu promociju vodio je moj kolega Borivoje Petrović, pa pogledajte kako je sve to izgledalo. Dragi gosti, dobroveče, drugi dan jubilarnog 20. salona knjige i grafike u Pirotu i eto, veliko mi je zadovoljstvo da otvorim ovo veče promocijom kompletnog stvaralaštva Ivana Tokina. Naslovili smo nekako u dogovoru sa direktorkom biblioteke i sa Ivanom, koji, preći ću na ti, obično nije praksa, ali beto, pisac je hteo da to nekako bude spontanije. Složili smo se da možda odgovarajući naziv o molekulima, psima i najnormalnijem čoveku na svetu, shvatit ćete i zašto, nadam se, kroz ovaj razgovor. Ivane, dobro došao u Pirot, eto, dok se naviknem, prvi put si ovde ili ne? Hvala, bolje vas našao, pa nisam u Pirotu prvi put. Radio sam nešto pre 100 godina ovde. Dobro, pošto vidim da poznaje grad, zato sam ovo i pitao. Moram da kažem da sam se ja sa Ivanovim stvaralaštvom upoznao najpre preko knjige kratkih priča Molekuli. Volim da čitam, nije da vam se pravdam, ali kako ulazim u neke godine, sve manje imam živaca za neke velike romane, kapitalna dela, lakše mi idu ove kratke priče, i kada sam pročitao knjigu Molekuli, shvatio sam da se to meni sviđa. Onaj osjećaj kada biste voleli da ste vi nešto napisali, mi se učinio interesantnim, i onda sam pročitao sve ostalo, a kako u novinarstvu nas uče da odmah udaramo u glavu zbog onih koji se možda nisu susreli sa stvaralaštvom, ništa do sada nisu pročitali, ne volim da čitam i nije moja praksa, ali jedna priča za početak baš iz knjige Molekuli ide ovako, zove se Super. Ako se plašiš batina, na primjer, treba da dobiješ batine. Da trčiš, da se pobiješ s nekim i da te taj neko prebije. To ti neće biti teško, jer čim se plašiš, sigurno će te prebiti. To neće da ti bude najprijatnije iskustvo u životu, mislim, postoji mogućnost da ti bude i poslednje, ali ako preživiš, bit će ti super. Osim tebe, bit će prebijen i strah. Spašit će ti okovi koji te čine manjim od makovog zrna. I vidjet ćeš, nećeš prestati da se plašiš samo batina, prestat ćeš da se plašiš, tako reći, bilo čega. I shvatit ćeš sigurno
da nije život dragocen, nego je dobar život dragocen. Da živi može svako, da živi dobro može poneko. Ako se plašiš da ostaneš bez posla, treba da daš otkaz. Odmah, ili da to bude prva stvar sutra ujutru. Da daš otkaz i da vidiš kako to jeste, strašno, ali strašno okrepljujuće. To ne važi ako će mama da ti izdržava dok nemaš posao. Važi samo ako ćeš se naći u najizgled bezizlaznoj situaciji, pa ćeš onda da vidiš šta si sve sposoban da uradiš u životu. Vidjet ćeš šta će sve da ti padne na pamet. Jer strah te boji polako, neprimetno dobijaš njegove boje, nijansu po nijansu, dok ti ne postane druga priroda. I odmah zatim jedina priroda. Osim toga, ne broji se da li imaš ili nemaš posao. Broji se kolika ti je čuka. Svaka budala može da nađe posao, ali ne može svaka budala da da otkaz kad se plaši otkaza. To mogu samo oni koji su super. Ja ti ovo ne pišem zato što sam siguran da si ti super. Ja ovo pišem jer mislim da je mnogo važno da vidiš da li si super. Pa ne mogu svi da budu super. Mora neko da bude i bez veze. Da nema ovih bez veze, ne bi bilo ni ovih super. Mislim, ne bi bilo razlike. Meni je jedan super tip rekao, nemoj da se raspravljaš ni sa kim, samo mu saopšti presudu. Sve posledice tvog ponašanja su tvoja nagrada. Poštuj ih. Preteruj u svemu. Spavaj redovno i kvalitetno. Nađi neku ribu koja ti se baš sviđa. Neku što lepo hoda, neku što je lepo ujutru. Neku što će da ti se sviđa i kad te nervira, ili frajera, ili psa, ili nekog već, ili nešto. I čuvaj to što si našao. Kloni se sunca od 11 do 5. Preteruj u svemu dok ne nađeš meru. Rizikuj zdravlje obavezno. Trudi se i budi uporan. Daj sve od sebe. Sve od sebe je ceo univerzum. Ti si ceo univerzum. Kad pogledaš sebe, kad se stvarno pogledaš i kad se vidiš, video si sve što ima na svetu. Nema ničeg na ovom svetu osim tebe. Eto, to je jedna od priča koja je mene privukla da se pozabavim na knjigama Ivana Tokina. Ivane, na početku odmah pitanje, da li ovo i neka filozofija života ili ovo ipak imaginacija pisca, o čemu se radi? Ovo pravi Ivan, naravno, teško je reći kroz jednu priču, ja sam pročitao sve, ali da li ovo i neka tvoja filozofija života? Pa to sigurno jeste moja filozofija u trenutku kad sam to pisao. I sad možda bih rekao nešto drugo, ali to otprilike sam, tad sam mislio to što sam napisao, da. I verujem u to što sam napisao, da. Možda bih malo manje reči iskoristio sad kad bih pisao, ali da, to mislim što piše tu. I sam pokušao nešto da pišem. Kako čovek dođe u situaciju da prelomi, dok sam se spremao za ovo, čitao sam i neke kritike, čitaoce, blogere, pa neko kaže, ba, on kopira Bukovskog, drugom se to sviđa. Kad čovek napravi tu granicu da kaže, e, ovo je dobro, imam hrabrosti, da ne kažem petlju, ima ovde i klinaca, sam nekoliko video da izađe i pred čitalačku publiku i da nešto objavi. Kad si ti to prelomio u glavi? Pa ja sam kao, pišao sam dnevnike od kad sam bio klinac, mislim klinac, znači od osnovne škole, od ranih razreda, pa onda sam u srednjoj i nešto pisao neke dijaloge za pozorišne predstave, ali ništa nisam objavljivao redovno. A ovo je počelo pre 10 godina možda. Pa ne znam, tako, celog života sam teo da pišem i kao i teo sam da objavljujem, imao sam tu ideju da bi to voleo da radim u životu, ali nikako se nešto bilo preče da si imao ovaj ili onaj posao. I u nekom trenutku sam rešio da prestanem sa svim tim i da počnem da pišem i da kuvam. Nisam još ništa napisao kad sam rešio da počnem da objavljujem, nisam ni znao ni gde ću da objavljujem, ni šta ću da pišem, ali sam to rešio. I onda se nekako desilo, posle 6 meseci nekog sam, preko nekog poznanika, nešto sam poslao priče i tako, i tad sam mislio da to neće niko da čita. Kad smo klinci, svi imamo neke idole, neke pisce koji volimo, muzičare i sve to. Koliko su ti utici važni, koliko su na tebe bili bitni da, evo, pišeš ovako kao što pišeš? Pa sigurno je sve to uticalo na mene. Mislim, sve što sam radio u životu je uticalo na mene. Sigurno pisci, ono što sam čitao više je uticalo na pisanje, a i muzika. Pa uticalo je, sigurno me odredilo potpuno
to kako jesam, šta sam čitao, šta sam mislio o tome što sam čitao, šta sam probao, ne znam. U Srbiji je teško živjeti od pisanja, ovo nije tvoje jedino zanimanje, multipraktik, da tako kažem, u jednom čoveku, i to je vrlo interesantno. Pa ja izgleda imam sreće da mogu da, uslovno rečeno, živim od pisanja. I mislim da ih mogao i sam, idem na posao, ja u advertising agenciji radim, i tamo sam copywriter, znači opet pišem nešto. Mogu bih sigurno da živim i samo od pisanja, ali bih možda pišem za 4-5 novina, na primjer, i da mnogo ažurnije budem u pisanju romana, ali ovako sam izabrao da, eto, da imam i taj posao, a i da pišem. Koliko si vredan, da tako pitam, neki kažu ustaju u 6, neki rade noću, koliko voliš onu slobodu, kao u rock'n'rollu, sloboda je ključna reč, kakav si po tom pitanju, kako to stvaranje ide? Pa ide teško. Teško ide da sednem. I kad sednem, opet ide malo teško, pa onda, na primjer, posle 10 dana, kad bih vezao 10 dana, onda posle toga ide lako. Ali to, dok stigne do tih 10 dana, to je pakao. Mislim, to godinu, pa dve, pa ne znam, nekad manje, nekad više, ali je... U jednoj od ovih knjiga, jedan od junaka nosi laptop sa tobom, stavlja ga na havu automobila, kuca. Je li to tako ide? Kad dođe neka ideja, mora da se zapiše ovaj priručnik u knjizi Najnormalniji čovjek na svetu, mi je vrlo interesantan, ili onako kampanjski, kažeš, nekada to ide, nekad ne ide, ili voliš da zapišeš te... A volim da zapišem, ali vrlo retko se desi da zapišem. Ali, na primjer, ako mi je tu kompjuter, i ako mi padne na pamet nešto, zapisat ću ga. Ali to se retko dešava. Više volim ideju, više volim da mislim o tome da tako... Mislim da bi trebalo tako da radim, ali u stvari ne radim. Ajde da krenemo od knjige Molekula, vrlo interesantne priče, i to širok dijapazon. Ja sam ovde izvlačio, čisto da bih, eto, mogao da se podsjetim, Petak pred jesen, Kontakt, Priroda, raznolike priče. Tematika vrlo interesantna i, pretpostavljam, bliska mladim ljudima. Računamo nas još za mlade. I verujemo u to. Pa znaš kako, pišem ono što vidim. Pišem ono što mi, onome što mi privuče pažnju, i pišem i da bi ja video šta mislim tačno o tome, i a onda, a živim. Živim, krećem se, vidim ovo, vidim ono, vidim šta je. Petak pred jesen je ona žena što je udario autobus, jel? Tako je. Pa, znaš, vozim se, pa vidim to, pa stanem, pa ne se nešto desi, pa ga zapišem. Tako ide. Naravno, pisci nemaju status zvezda u ovoj zemlji, tako da, evo, kažeš, najobičnije, jedna priča iz Mesare koja dirne u srce, ta anegdota sa autobusom, sa penzionerkom, čini mi se da je ovaj naslov knjige, ona je bila... prva, ako se ne varam, to tvoja, je prva, najnormalniji čovjek na svetu, nekako ide uz tebe. Po ovome što sam ja pročitao. Pa kad se tako složi, da, može da se kaže da ide. A s druge strane, čini mi se da si hedonista, opisi žena, životinja, čini mi se da si zaljubljen, a kažu da i životinje vole dobre ljude. Kad pišeš o hrani, o spremanju, mnogo je to ljubavi. A vidim da voliš i da uživaš u tom. Zanima me, da, zanima me i hrana, i kuvanje me zanima jako. A sad nešto sam počeo da pazim. Šta je u pitanju, dijete? Ma nemam pojem, pazim da ne jedem meso svaki dan, pazim da ne jedem pastu uveče, to, jedem avokado. Znači, kao Novak Đoković, dobro, to... Novak Đoković ide kući, kako se ja hranim. Mnogo je ovih lepih priča, poštovani gosti, ne znam, ja sam tu izdvajao, ali u svakoj od ovih priča možete da pronađete po neki citat koji će vas zaista uzdrmati. Eto, kaže, Petak pred jesen, jedna od rečenica koja se meni svidela: jedino što ima veze sa tobom si ti sam, izbori koji ti sam sa sobom praviš. Koliko je to važno, ta sloboda? Na nekoliko mesta sam pronašao da je ta sloboda, mogućnost da uradiš ono što želiš, eto i to, da jednostavno daš otkaz, da prelomiš, važno u životu.
Znaš, za ta rečenica koju si pročitao, nisam ja izmislio tu rečenicu, mislim, to je rečenica iz... Naravno. Nego u trenutku mi... Niti shvatam to tako teško. Znaš, shvatam ga kao... Nekako, tad mi je palo na pamet, u sklopu sa tom situacijom, tu ženu je udario autobus, išao je unazad i, i ne znam sad kojim asocijativnim putem je meni došlo palo na pamet da napišem to, ali to napisao sam ga i u tom trenutku mi se to sve uklopilo. Ne bi, mislim, svako može tu da nađe nešto što njega zanima. Ja ne mogu da kažem da je sad ta rečenica nešto što bi ja svakom savjetovao. Uopšte nemam ni takav stav. To je bilo jedno od mojih pitanja. Malo ćemo skakati sa knjige na knjigu, jer to i vama preporučujem. Jednostavno, ono čovjek proguta kada se zainteresuje. Jedno od pitanja koje sam pripremao, eto sad je i meni stao mozak, ali bilo je koliko ima tih univerzalnih istina u knjizi Najnormalniji čovjek na svetu, onaj priručnik koji dave savete, ali nema univerzalnih saveta, a ti to zapisuješ kao dnevnik. Pa meni je interesantna ideja o nekoj knjižici koja bi se vukla tako kroz generacije jedne porodice, na primjer. Zato što mislim, sigurno postoji univerzalna istina, ali mislim da bi se one možda neku u toj moje fantaziji brusile i kroz tu genetsku istost tih ljudi, da možda naš vuku neke loše osobine ili neke dobre osobine, pa da onda ostavljaju svojim potomcima načine na koje mogu da se bore i sa svojim dobrim i sa lošim osobinama, sa svojim uspesima i sa svojim porazima. Da bi možda moglo da znaš da sad četvrta generacija ne kreće od nule, nego da možda krene od 40%. Znaš, pa ja to i Ćale se ovim bavio, pa je sad ja da vidim šta je mislio o tome. Kod tebe ništa nije polovno, ideš do kraja. Evo još jedna od rečenica, vidim da je Ivan i čovjek rock'n'rolla, pa jedan od tih saveta iz priručnika kaže: muziku slušaj uživo, ako nije uživo, slušaj glasno. Ako nije glasno ili uživo, nemoj ni da slušaš. Koliko su te krajnosti, jednostavno, čini mi se kad se predeš, čovjek jednostavno mora da ide do kraja, do balčaka, što bi rekli. Pazi, opet ti kažem, ja sam pisao taj roman. Taj roman se mnogo odnosi i na mene, ali opet ima svog glavnog junaka koji ima svoj priručnik i svog brata i svog dedu i svog oca koji su popunjavali taj priručnik. Ta konkretna rečenica koju je rekao, mu je napisao brat. Konkretno tu rečenicu mi je, te rečenice mi je izgovorio moj brat meni, ali nisu sve takve. I sad, da li ja verujem u to? Pa verujem, da, u određenoj meri. Ne u određenoj meri, nego da. Ako se o tome radi, verujem u to, da. Ta knjiga mi je vrlo interesanta zbog onih prelaza, povratak u prošlost kroz te stare fotografije, radnje u sadašnjosti koja je onako interesantna. To je, čini mi se, vrlo neobično. Neobično. To neki fleševi iz prošlosti, neki dug. Vidim da nije žal za mladost, bar se meni čini da nije, nego kao neki dug prema porodici, prema o čemu se radi. Znaš šta, ili je potpuna onako fantazija? Ma uletelo je. Ne, fantazija, mislim, konkretno te fotografije sve postoje takve kakve su u jednoj fascikli stoje. Jedne nema, zato što je samo fotografija u sećanju. Ali, mislim, sad kad je taj roman postoji i kad ta priča je takva kako jeste, sad možemo da učitavamo razna značenja i naš da kažemo to je dug, ali ono kako je nastajalo, ako me to pitaš, nastalo tako što mi je palo na pamet da bi mi se svidelo da bude brzo pa sporo, brzo pa sporo. Onda mi je posle nedelju dana palo na pamet, fotografije. Kako su mi palo na pamet fotografije, nemam pojma. Moguće, tad mi je taj stan roditeljski bio u haosu, pa sam vjerojatno nešto gledao, nešto sklanjao, pa video fotografije. Onda su se ta dva nekako spojila. Sad tu možda vidiš, sad ne znam sad, ja sam posle čitao tu knjigu, kad sam je napisao, istina sam dosta kasnije pročitao. Celu. Ali da, vidiš sada se tu čovjek vraća u detinjstvo da vidiš šta hoće taj čovjek, jer zapitan, ne zna šta bi sad u životu, pa ne zna gde da gleda, nema roditelje, nema nikoga, onda on gleda u stare fotografije, što je neka logika. Ali, kažem ti, ta logika nije postojala kad sam pisao. A kad tako pisac kasnije čita svoju knjigu, ima li ponekad želju da promijeni nešto, sad bi ovo uradio drugčije ili nemaš takve pomisli? Pa padne mi na pamet da bi moglo ovo ovako ili ono onako, ali nije mi to glavno. Mislim,
Teofil Pančić je za ovu knjigu Najnormalniji čovjek na svetu napisao recenziju, pa eto, zbog onih koji nisu pročitali, želim i to, naravno, deo, neću da čitam sve. Ova knjiga ni na koji način ne trsi da bude angažovana, naprotiv, duboko intimistička, svedena, utišana, ali opet nije nimalo eskapistička na ovaj pogrešan način koji higijenski odstranjuje buku spoljnjeg sveta iz preokupacija svog junaka, a čija se lažnost zapravo lako prepoznaje, ako umete da čitate, a ne samo da raspoznajete slova. Najnormalniji čovjek na svetu je duboko intimistička posveta malenim senzacijama koje nam odnose najveći deo dana i života. Koliko su u stvari te male stvari najvažnije? Male stvari, sitnice koje život znači. I koliko tebi znače u životu. Pa viš da se time bavim, uglavnom. Mada to je... Nisam opet počeo time se bavim zato što mislim da je to najvažnije, nego sam primetio da mene u životu najviše interesuje to. Generalno svakodnevica mi je nešto što, gde se osjećam možda nekako dobro. Mislim i to, u tome provodimo najviše vremena. A volim velike stvari isto, mislim. Naravno. Uopšte nemam problema sa velikim stvarima, ali ovo isto. U ovoj knjizi glavni junak sjajno kuva, ti reče da si ti time ozbiljno, je li to podignuto na neki viši nivo, čujem da si radio i praktično i kao kuvar, ako su moje informacije dobre. Radio sam u dve kafane i još u nekoj porodici, da, mislim, zarađivao sam za život kao kuvar, da. Mislim, i to sam tad kad sam rešio da pišem i da kuvam, onda sam opet imao sreće, pa sam naleteo, upoznao sam jednog čoveka koji me učio da kuvam. Pomagao sam njemu u kafani. I tako je krenulo. Psi, pas, jedna knjiga se zove Pas, vidim da su psi velika ljubav ili nisu. Imaš li kućnog ljubimca? Ne. Ne, pa jednog psa u životu sam imao i to se završilo i onda sad valjda ne znam, nikad pre toga ni posle toga. Nije da neću, nego nije ni da ranije nisam teo, nego ovaj pas se pojavio i onda smo živjeli zajedno. Dok je on bio živ. Pitam ovo, Ivana, ti si odobrao jednu priču iz knjige Pas, eto da čuju i naši gosti tvoj neki izbor. Pa ovo je u stvari zbirka kao dnevnik jednog psa, Ju, godinu dana njegovog života. Rodio se negde u Italiji, došao u Beograd i tamo je živeo godinu dana. A ovo je sad, mislim, sreo je i upoznao je tog Žileta, to mu je najbolji ortak. Žile ima ženu i dvoje dece i pas piše šta se dešava. A jedna od priča se zove Znam kako se zove. Žile me je opet ubacio u kola i krenuli smo. Ponave veliki kofer i kompjuter. Ne volim autoput jer su prozori uvek zatvoreni. Mnogo je bolje kad je prozor otvoren. To je valjda svakom jasno. Najbolje je kada se ne putuje kolima. Najbolje je kad se putuje nogama. Nije mi jasno zašto bih se kretao brže nego što telo može da me nosi. Ili da nosi samo sebe, ili moju dušu, što sam sve zajedno valjda ja. Nikad ne žurim toliko da bih svojevoljno koristio neko prevozno sredstvo. Ne bih ni voleo da moram toliko da žurim. To je neka ljudska stvar, žurba. Neverovatno mi je da ne razumeju da treba da se krećeš brzinama koje možeš da postigneš svojim telom. To nije teško shvatiti. Telo je dovoljno i telo je najbolja mašina. Najveća brzina koju postižeš telom je usklađena s najvećom brzinom kojom si sposoban da se prilagođavaš promenama. Ako preletiš ceo put ili urcaš uz pomoć bilo čega i stigneš, samo si stigao, što je tužno. Jesi putovao, ali što se mene tiče, bolje da se nisi ni mrdao. Najtužnije je što kod takvih putovanja skoro uvek stižeš tamo kuda si krenuo. A to bi valjda trebalo svakom da bude dosadno, ali eto, ljudima nije. Kad bih im rekao da je to isto kao da gledaju samo odjavnu špicu filma, ne bi mi ništa razumeli. Jer otkud ja znam kad ni ne umem da gledam film. Žile ume da krene ovamo, a da stigne onamo. Ume da ne krene, ume čak i da ne stigne nikuda. Ali Anči kaže da je Žile ulično pseto, tako da on nije neki primer. Vozili smo se i vozili pa smo stigli negde. To je neko selo u kome je kuća, u kojoj je čovek koji je Žiletov drug. Grlili su se, tapšali po leđima i vikali jedan na drugog. A onda su se udarili glavama, čelom u čelo, pa još jednom. E, taj drugi put je bio zabavan. Žile je posrneo, ošamućen. Njegov drug Filip držao se za čelo, a žena koja je izašla iz kuće ih je gledala i rekla: "Kako ide razbijanje glava? Koji ste vi razred, momci?" Žile je odgovorio: "Znaš ti, Snajka, koji smo mi razred, one iz čije
ispred čije si učionice dočekala ovu budalu. Snajka je rekla, nemoj kume da ja počnem da se prisjećam. Žile je prišao i zagrlio je, pa su se svi smejali, osim mene. Ja sam gledao u biće koje je svakako pas. Ženka, lepa ženka, najlepša koju sam u životu video. I gledao sam tu lepotu skamenjen. To nije dugo trajalo, a želeo sam da traje za uvek. Nisam imao želju da se bilo šta više ikada desi. U stvari to sad kažem, ali nisam imao nikakvu želju. Samo sam bio tamo i gledao. Niko se nije pomerio i ništa se nije desilo, a ja sam ipak prestao da vidim lepotu i počeo sam da osjećam njenu dušu. Više nisam gledao lepotu, bio sam u njoj. Nije isto gledati i biti u njoj. Odatle se lepota ne vidi, mada znam da u jednom trenutku nisam bio siguran da li su mi oči zatvorene ili otvorene, pa sad ne mogu da tačno kažem šta znači videti nešto. Ona je krenula nekuda, ja se nisam pomerio. Prošla je kroz kapiju dvorišta, polako hodala pored ograde, pa protrčala kroz voćnjak i nestala. Video sam je i dalje, nestalu. Nema veze kako izgleda, to je njena i moja stvar. Sigurno je da nisam ništa lepše video u životu, ne samo od ženki, nego uopšte od svega što sam video. Ali to uopšte nije bitno. Neverovatno da nije, ali nije. Nisam ništa mislio, krenuo sam za njom. Bio sam siguran da me nije videla, mada je gledala u mom pravcu. Čak i da me je videla, nije me videla. Nije mogla da me vidi, jer kako da me vidi kad je jasno da je ona šefica lepote i da sam svakako ispod njenog radara, jer je moja lepota mala. Nisam njuškao po dvorištu, ni pored njene kućice, nigde. Legao sam na travu, pored kapije i bio tamo. Mislio sam da se ne mrda mnogo kad se pojavi, da uzem da umrem ili da oživim, da bih je opet video i kad krenemo otišli smo. Tako je bilo, osim u četiri situacije, kad me je osnovno ulično vaspitanje poslalo da se upoznam, da joj poklonim kosku koju je odmah izgubila, da je pitam nešto glupo, tek da se vidi da mi nije problem da se blamiram, što je sve njoj bilo predosadno. I da jednom naletim na nju iznenada. I da sad odmah izmislim da me je tad pogledala sa simpatijama. To je sve. Nisam ništa od nje tražio. Ne bih tražio ni da sam pomislio da bih mogao da dobijem. A ona, osim svemirskih obaveza, ima i miris. To je miris lepote. Nisam je prilazio dovoljno da bih ga dobro osetio, ali me je okrznuo dva puta. O tome neću da pričam, ali stvar s mirisima je završena. To je taj miris. Ostali smo tri noći. Ne znam šta su radili ljudi. Nisam se zaljubio, nisam umro. Ponašao sam se kako nikad nisam. Lepota me je vodila, lepota koja nije njena, ali ona šefica, lepote od koje učim. Vratit ću se po nju ili kod nje. Ona je ničija i nemoguće moja. Oteću je sve što imam i poklonit ću je sve što imam, da imamo sve. Oteću jer nemam da platim, poklonit ću jer ne prodajem. Ako budem mogao. A kao što ste i navikli, kao što sam rekao u najavi, i ove godine očekuje vas nagradna igra koju organizuje Dom kulture uz pomoć svojih sponzora. Ovoga puta vidjet ćemo ko su najsrećniji dnevni dobitnici nagrada. U pitanju su vaučeri, naravno, za knjige koje možete potom podići ovde na salonu knjige i grafiku. Ukoliko danas niste dobili nagradu, naravno, treba da pratite program televizije Pirot i nadalje, s obzirom da ćemo posljednjeg dana salona knjige i grafike izvući i one glavne nagrade. Obećali našim posetiocima i na 20. salonu knjige i grafike izvlačit ćemo dnevne nagrade. Danas imamo nekoliko nagrada, 4 vaučera od po 500 dinara za kupovinu knjiga na 20. salonu knjige i grafike, 2 nagrade, odnosno 2 vaučera od po 1000 dinara i jedan komplet knjiga koji daje štand Only Smile. Prva nagrada od 500 dinara dobija vaučer od 500 dinara za kupovinu knjiga na 20. salonu knjige i grafike dobija Dimitrije Vučić. Drugu nagradu, vaučer od 500 dinara za kupovinu knjiga na 20. salonu knjige i grafike dobija Božidar Tošić. Treći vaučer od 500 dinara dobija Marko Ilić. Još jedan vaučer od 500 dinara dobija Jelena Stojanov. Voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na 20. salonu knjige i grafike dobija
Pančić Uroš. Još jedan voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na 20. salonu knjige i grafike dobija Slađana Dimitrijević. I nagradu komplet knjiga koji daruje izdavač Only Smiley, koji se nalazi ovde na salonu knjige i grafike, dobija Jelena Pančić. Pozivamo sve dobitnike da dođu ovde na, u medija centru na salonu knjige i grafike kako bi preuzeli svoje nagrade, što u knjigama, što u vaučerima. Sa vaučerima mogu na bilo kom štandu kupiti knjige u vrednost vaučera ili naravno da dodaju ono što je potrebno, da uzmu knjigu koja im je potrebna. Centralna promocija danas, drugog dana salona knjige i grafike ovde u sportskoj dvorani Kej, bila je posvećena romanu Beogradski trio koji je tokom prošle godine objavio Goran Marković, poznati srpski, pa mogu slobodno da kažem i evropski reditelj, ali eto, ovo je njegova treća prozna knjiga. Inače, roman Beogradski trio bio je u najužem izboru za Ninovu nagradu za roman godine, a na kraju ipak ovu nagradu dobio Vladimir Tabašević, ali kako je i sinoć na knjižnoj večeri rekao naš gost Vule Žurić, zaista su nijanse odlučivale, a zaista radi se o jednom od najinteresantnijih romana koji je objavljen na srpskom jeziku poslednjih nekoliko godina. Beogradski trio, kao što ste i sinoć mogli da čujete, na promociji Vuleta Žurića bio u najužem izboru za Ninovu nagradu za roman godine, a ukoliko je meni dozvoljeno da uopšte komentarišem, mislim da je Beogradski trio jedan od najboljih romana koji u poslednjih, ne samo tokom 2018. godine, već u poslednjih nekoliko godina, zaista najbolji roman koji je napisan na srpskom jeziku. U pitanju je jako interesantna priča koja se dešava odmah po završetku Drugog svetskog rata i ono što je mene u startu, pre nego što sam uopšte i pročitao roman, privuklo pažnji da je jedan od centralnih likova Lorenz Darrell, čovek koji je jedan od mojih omiljenih pisaca i pre svega zbog romana Aleksandrijski kvartet, koji je, kao što pretpostavljam mnogi ljudi i znaju, bavio se diplomatijom i negde posle Drugog svetskog rata od 47. do 51. bio je u britanskoj ambasadi u Beogradu. Koliko sam mogao da pročitam iz nekih vaših ranijih intervjua, rekli ste da ste poprilično dugo pisali ovaj roman. Pa, ja sam se temom Golog otoka, koja je zapravo centralna tema ove knjige, bavio stvarno skoro 30 godina. Pre svega sam hteo to da snimim, pošto sam ja po vokaciji reditelj, i pokušao sam u dva maha to da uradim. Prvi put 92. godine, kad sam skupio gomile materijala, sam napravio prvu verziju scenarija, onda je izbio rat, Jugoslavija se raspala i sva ostrva kao eventualno mesto snimanja su ostalo u Hrvatskoj, koja je bila u ratu sa ostalim delom. I onda sam odustao posle izvesnog vremena. Onda se 2013. se pojavio jedan čovek koga je to interesovalo i platio je dalje istraživanja. Ja sam razgovarao sa preostalim golootočanima, koji su sad svi mrtvi, i otišao sam fizički na Goli otok da vidim kako to izgleda. I bavio sam se jednu godinu i po dana ponovo tom temom i nisam uspeo, zato što je taj čovjek koji je to finansirao se okrenuo i otišao bez Boga. I onda sam mislio da sam završio s tim i onda sam pronašao jednu knjižicu koja je bila interesantna, zvala se Beli orlovi nad Srbijom, jedan špijunski triler, ne velikog kvaliteta, ali koji potpisao Lorenz Darrell, takođe moj omiljeni pisac. I onda sam ja počeo da se interesujem za Darrella i utvrdio sam da je on nekako u tom periodu kada je Goli otok bio u žiži interesovanja zapravo boravio. I onda sam pomislio da bi možda mogao da iskonstruišem jednu priču koja ne bi bila hronologija događaja, ono što sam celo vreme pokušavao, nego sam obrnuo vizuru i rekao sam šta bi bilo kad bi to bilo posmatrano očima nekog stranca ili kada bi glavni učesnik bio neko ko
ko nije vezan za to i koji ne razume mnogo to. Tako da sam, kad sam to uradio, onda sam potpuno obrnuo priču, iz istorijske hronike sam konstruisao jedan ljubavni trougao ili melodramski zaplet i onda sam, pošto je, umeđu vremenu sam se bavio Darelom i utvrdio sam da on bio jedan vrlo čudan čovek, može se reći čak i sumnjiv. U najmanju ruku. Da, jer je imao jedan život koji je sasvim bizaran, naročito u pogledu žena. I onda sam pomislio kako bi bilo interesantno da jedan takav tip koji je prema ženama loš ili površan ili šta znam kakav, zapravo se zaljubi u jednu ženu i da počne da se, koja je vezana za Goli otok, njoj muža odvode, zatim i nju odvode. I onda sam tu temu Golog otoka počeo da prelamam preko tog melodramskog zapleta, a melodrama je u stvari jedan jako zahvalan žanr, ne samo za čitanje, nego i za izmišljanje, jer melodrama je nešto što je prisutno svima nama. Najkraća definicija melodrame je osujećena ljubavna veza. Ne samo muškarci i žene, nego bilo koja ljubavna veza koja ima problem. To je melodrama, jel? I onda sam pomislio kako bi ta problematika ljubavna koja u svima nama, svako od nas ima nekakav emotivni problem u koga melodrama može da ubode, sam pomislio kako bi to bilo jako dobro kad bismo se sva tri junaka i ja uortačili da napravimo nešto što je sasvim novi pogled. I tako je nastao zapravo knjiga. U samom romanu pojavljaju se još neke istorijske ličnosti, poput Koče Popovića koji se pominje u romanu. Vi ste se takođe bavili i Kočem Popovićem, s obzirom da ste radili, on je takođe odličan dokumentarac o tome. Pa koliko vam je ta neka građa koju ste imali pre toga i koliko ste se trudili da se držite tih striktno nekih istorijskih podataka? Pa ste ovako, ja sam od početka skupljenja materijala o Golom otoku bio zatrpan građom. I onda kad god bi neko čuo da se ja zanimam za to, je rekao, ja imam da ti ispričam šta se desilo, ne znam kome, mome, i ispričao mi još jednu potresnu stvar. Tako da sam ja imao potresnih svedočanstava gomile i gomile i nisam znao kako da se orijentišem u tome. I onda sam, kažem, sa Lorenzom Darelom sam se oslobodio te obaveze i počeo sam da pravim ljubavni trougao u kome je Goli otok dekor. On je suštinski tu prisutan i to i jeste na neki način roman o Golom otoku, ali de facto je to ljubavni roman. I onda sam, kako da kažem, kad sam odustao toga, svega mi je bilo lakše. Mogao sam da, nisam imao više obavezu ka faktografiji. I onda sam, recimo, što se tiče Koče Popovića, ja sam čoveka i lično poznavao još kao mladić i znao sam da je on drugačiji od svih ovih ostalih. On je bio dadaista i on je bio, kako da kažem, ako je bio komunista, on je bio iskren idealista i pritom je bio pesnik koji je završio kao šef generalštaba jedne ogromne vojske kako je bila Jugoslovenska narodna armija. I onda sam razmišljao, dok sam čeprkao po njegove ličnosti radići taj film koji ste pomenuli, kako bi se osjećao neko u njegovoj koži, neko koji je u suštini pesnik, a mora da se bavi strateškim, vojnim i partijskim pitanjima. I onda sam pomislio da mu je to sigurno bilo nešto što ga je mučilo ili što mu je bilo strano. I pomislio sam da bi mogao, ako već tu bio na domak jedan engleski pisac, da bi mogao s njima, onda sam konstruisao to da se oni poznaju još iz španskog građanskog rata i onda je ta veza između Darela i Koče koja je apsolutno izmišljena. Ja sam autor te veze. Mada Koče Popović je znao mnogi bitni ljudi. Da, ali je moguća. Da. Onda sam, tako je to nastalo i to je dalo jednu, kako da kažem, finu distancu od tog tvrdog socijalističkog ili komunističkog rukovodstva koje svuda na sve strane se pojavljivalo, Ranković, Đilas i tako dalje,
Koča je nešto drugo, on je stvarno bio neki drugi čovjek. Ja sada kada pričate o čitavom tom periodu, Lorenz Darel je bio izraziti antikomunisti, iako je bio diplomata u FNRJ, još uvek, čini mi se da je FNRJ još uvek bila. Koliko ste se bavili tim nekim diplomatskim pismima koje su i postojale, dakle, signalima koje je on slao prema svojoj vladi u Londonu? Ja sam to sve uglavnom izmislio, naravno. Ja nisam ni... Moji... Iako sve ima forme dokumenata, svi ti njegovi izveštaji, špijunski i tako dalje, su zapravo moje izmišljotine. Ja sam se više bavio Lekareom nego Darelom. Da, da. Pošto je Lekarel moj omiljeni pisac, onda sam, kako da kažem, jako mnogo termina, načina izražavanja, sintagmi koje koriste oni. I, kako priča Smiley u njegovim da knjigama. Da bome. Tako da sam ja jako mnogo se bavio Lekareom i drugo internetu. Na internetu imate svašta. Ja sam, na primjer, ne znam, kad sam teo da napravim da se Darelo ženio, tražio sam kako izgleda britanska venčanica iz 50. godina, našao sam i popnuo sam je prilagodio Darelu i Evi Cohen. Jel? Ali to ne postoji kao dokument. Jel? To je moja fikcija. Sinoć, kada je Vule Žurić bio gost ovde na sajmu, i on je pričao o svom poslednjem romanu i pričao o tome kako, iako je on pisao roman koji se dešava u Vojvodini na kraju 18. veka, bavi se kugom, da je on zapravo pisao o Srbiji danas, a ne o tome, nego igrom nekih slučaja sve to smešteno u Vojvodinu s kraja 18. veka. Koliko vi i kada pišete imate taj neki odnos prema tome da vi pišete zapravo o Srbiji danas? Znate kako, apropo Vuleta Žurića, on ne samo da piše o prošlosti, nego on je Bosanac koji priče o Vojvodini, što je vrlo interesantno, i ta knjiga je jako mene dojmila. To je takođe knjiga koja ima formu svedočanstva istorijskog, a zapravo je fikcija. Jel? Tako da je to je i ovde princip. Ja sam... napravio epistolarni roman u koji je sastavljen od sve samih dokumenata, što reče jedan urednik Dejan Mihajlović kaže, ovo je prva knjiga u kojoj nema ni jedne reči autora. I to sam se stvarno trudio da ne postoji autor, navodno. Jel? I nigde nećete u toj knjizi naći nikakvo mišljenje onoga ko je pisao o selu i to stvari. Tako da sam se toga strogo držao, a to imam kao iskustvo, kao reditelj, jer ja de facto celog života konstruišem nešto što liči na život, a u suštini je laž. Jer vi čim okrenete kameru ka nečemu ili uokvirite neki deo stvarnosti, to više nije stvarnost, nego je to postaje fikcija ili laž. Prema tome, ja sam tu prenos nečega što je faktografija u nešto što je fikcija uz pomoć licence poetike sam imao već kao iskustvo nekoliko decenija. Ovog puta je samo to prešlo u pismenu formu. Jel? I kao što kad režirate filmove, nemate nigde se reditelj ne pojavljuje kao neko ko se pojavi pred kamerom i objašnjava šta se dešava. Tako sam ja ovde imao taj... Osim Cecil B. DeMille u Ben Huru. Cecil B. DeMille na početku Ben Hura se pojavi i kaže šta će dobro, to su finese, to su tako cake. Jel? Da. Ali zapravo autori na filmu nikada se lično ne eksponiraju. Tako da sam ja ovde imao verovatno i nesvesnu, a moguće i svesnu ideju da mene nema. Na kraju imam iskustvo životno da je najbolja režija ona koja ne postoji, koja se ne vidi. Znate, kao što je najbolja filmska muzika ona koju ne znate uopšte da je čujete. Čim vi znate neke melodije iz filmova, to su dobre melodije, ali nije dobra filmska muzika. Filmska muzika je najbolja ona koja niste uopšte svesni. Vi kad gledate Spielberg film, vi niste svesni da od prvog do posljednjeg sekunda, znači dva sata, John Williams ne prestaje da svira. A vi kad bi vam rekao neko kakva je to muzika, šta je u tom filmu bilo, niko ne bi znao da kaže da je uopšte bila muzika.
Na tome, to je bio moj, kako kažem, princip ovde, da se povučem koliko god mogu, pogotovo što sam, ako hoćemo pošteno, ja i nisam pisac, jer po profesiji. Jer, iako sam napisao nekoliko knjiga i sad sam posle ovoga počeo čak da verujem i da možda bi mogu i nešto da napišem ljudski. Jel? Ali, ja sam uvek imao drugi, na kraju krajeva ima jedna stvar koja je vrlo bizarna, a to je da sam ja kao filmski reditelj ceo život svoj uložio u borbu protiv literarnosti. To sam vidio, bili ste gost na času anatomije, da. Prošle nedelje, čini mi se da je prošle nedelje bila emisija i da ste rekli da vi striktno razvijate vaš rediteljski posao od pisanja i da ne vidite praktično, da su to potpuno različiti poslovi. Da, pa po definiciji su literatura i film antipodi. Jedna drugo isključuje. Ja sam rekao tada da ja ne znam zapravo nijedno veliko literarno delo koje je doživjelo neku poštenu ekranizaciju. Naveo sam primer, na primer, genijalni roman Stranac Albera Kamija, koji je režirao genijalni reditelj Lukino Visconti sa genijalnim glumcem Marcelom Mastrojanijem je pravo đubre, ništa. Ko je čitao knjigu, reći će šta je ovo, kakve su ovo gluposti. Zato što je literatura ima svoj jezik, svoj stil, jedno veliko nasleđe koje ne možete tek tako pretvoriti u neki drugi medij, a da ne bude to kratki sadržaj. I ja sam uvek imao velike rezerve, znaju i ovi moji bliski i Ljilja, moja žena zna da kad recimo pročitam ovaj film je napravljen po istinitom događaju, to prestaje momentalno da gledam. Zašto? Zato što mislim da istiniti događaji su jedno, a film je drugo. I čim ste vi uzeli istiniti događaj, vi ste ostali rob istinitog događaja ili recimo biografski film. Radio sam jedan biografski film sa Vuletom Žurićem, baš Petru Kočiću. Ali to je druga priča. Ali, hoću da kažem, ono što je literatura, nema nikakvog razloga da se pretvara u film. Kao što ono što je film, nema ništa zajedničkog sa literaturom. Zato sam se ja uvek plašio kad sam pravio filmove, da li nešto deluje literarno. Znate, ako je literarno, onda nije dobro za film. Utoliko ovaj paradoks sad veći da sam ja ispod pisac, odnosno da je ova knjiga ušla u taj najuži izbor. Znači, neko je to prihvatio kao literaturu i neko to shvata kao literaturu. Jel? Tako da sad to menja u moje glavi što šta. Ja vas naravno pozivam, ukoliko imate pitanje, možete svakog trenutka da se uključite u razgovor, čisto da ne bi pratili neku ustaljenu formu, pa već sada da pitam ako ima neko pitanje. Ako ne, žele bih da vas pitam, koliko ste, kada pričamo već o toj nekoj formi, koliko ste i da li ste ponovo iščitavali Darela i njegove romane da bi pratili taj neki, da bi se jednostavnije, da bi se bolje upoznali sa načinom na koji on piše i na koji razmišlja, a koliko ste ga držali tu kao neku fikcijsku ličnost? Aleksandrijski kvartet sam ponovo pročito posle recimo ne znam koliko decenija i onda sam počeo radeći na ovoj knjizi nešto interesantno. Počeo sam da vadim iz romana misli koje su mi se činili interesantnim, neobičnim, bizarnim ili tipičnim za Darela i onda sam na osnovu tih delova njegovog romana konstruisao scene u ovoj knjizi u kojima se on vrlo retko izražava u direktnom govoru. Ja sam ga uglavnom citirao iz Aleksandrijskog kvarteta, izbjegavao sam da izmišljam, osim na saslušanjima u MI6, da izmišljam njegove rečenice. Uglavnom, on, ako treba da govori rečenice iz Aleksandrijskog kvarteta, ili ga drugi tumače. Ali nikada nemam da kaže Lorenz Darel to i to, nešto što bih ja izmislio. Toga sam se striktno držao i to je, mislim, dosta dobro i meni je pomoglo. Znate, ja nisam imao gotove scene, nego krenem od neke rečenice koju sam našao i onda iskonstruišem čitavu scenu između, na primer, njega i njegove ljubavnice ili njega i njegove žene ili njega na saslušanju i tako dalje. I te rečenice su mi pomagale da konstruišem sve ostale rečenice, pitanja
i pod pitanja koje se dešavaju tim scenama. A koliko, rekli ste na samom početku da i ovo zapravo jeste roman o dešavanjima na Golom otoku, može li se onda praviti ta neka paralela s obzirom da i Aleksandrijski kvartet jeste priča o tim nekim ljudima, ali jeste i priča o stvaranju države Izrael zapravo i svemu tome što se dešavalo u okolini Egipta? Pa dobro, to je, ja mislim, pod B u Aleksandrijskom kvartetu. Mislim, jeste, imamo to jevrejsku ilegalu ili šta znam šta sve, ali... Priču o koptima i svemu tome. Priču o koptima. Pa, kažem vam, ja sam, kad sam se oslobodio obaveze da pričam od A do Š šta se desilo na Golom otoku, kada su to postali fragmenti, kada su to postale odblesci u životima jednog ljubavnog trougla, onda je to bilo sve mnogo lakše. Ja sam mogao to da prilagodim priči. Znate, vi imate, čim vi stvarnost počinjete da uobličavate, bilo u filmu, bilo u literaturi, u prvi plan izađe priča i priča ima svoje zakonitosti koje su jače od svega ostalog. I ti zakon, ako se vi držite strogo svoje priče, onda te zakonitosti se kreću svojim tokom. I vi nemate obavezu da se držite faktografije. Znate, ja recimo kad sam bio u vojsci, radio sam da bi se spasao vojske, sam otišao u film Užička republika gde sam bio asistent režije. I onda je bio jedan naš veliki bataljon, nas 3.500 vojnika, ja sam bio asistent režije i mi smo 10 meseci služili u tom filmu. I onda, taj film je bio napravljen prema jednom istorijskom događaju, Užička republika. I onda je, ispred JNA je bio jedan major, istoričar, koji je bio zadužen za verodostojnost. I on je stalno išao iz onog reditelja i vuku ga za rukav i rekao, nije bilo tako, nije bilo tako. Nije kod ovog drveta, nego kod onog drveta. I onda je ovaj reditelj Žika Mitrović izgubio nerve i rekao mi, goni mi ovog majora s očima, ne mogu da ga vidim očima više. A jednostavno, to je tako. Znate, vi kad uđete u priču, život više nije važan. Priča je glavna. E sada kad pominjate to i taj neki ljubavni trougao, melodramski neki odnos koji postoji u ovoj romanu, može li se vam posmatrati i kao istorijski roman ili ga striktno gledate kao melodram? Za mene je to ljubavni roman. Iako je prevagu imaju istorijski događaj i biografski događaj. Jer pojavljaju se mnoge ličnosti imenom i prezimenom. Nekima sam promenio imena i prezimena. Naprimer, nekim ličnostima kojima sam zbog priče promenio sudbinu, smatrao sam da je nepošteno da se zovu tako i tako, kad već nisu stvarno tako završili. Naprimer, nekoliko, dvoje su se ubili. Ta upravnica koncentracionog logora, XY, nije se ubila žena, ja sam joj u romanu dao mogućnost da se iskupi time što će se ubije. Da spasa dušu. Da. Pa kao što sam spasavao i Darelu dušu u suštini, samo Darela sam ipak ostavio imenom i prezimom. Ali ove sporedne, neke sam prosto, kad sam već prevršio meru intervencije u njihovom stvarnom životu, sam rekao, to nije pošteno. Ja sam već tu imao jedan princip i ja sam uradio jednu kratak, nije to roman, to je hronika, zove se Male tajne, koja se tiče Beogradskog dramskog pozorišta i formiranja tog pozorišta i glumačke družine u kojima se pojavljuju moji roditelji, glumci. I ja sam, pošto sam promenio masu stvari u vezi tih svih glumaca, ja sam im promenio imena, tako da moji roditelji se zovu ne znam kako, više se ne sećam, a drugi glumci se zovu drugačije, a moji roditelji nemaju sina Gorana, nego imaju blizance muško i žensko. Tako da sam sve to ispomešao, ispromenio, zato što sam imao utisak da nemam prava da do te mere falsifikujem stvarne ljude, jer će to nekog na kraju krajeva povrediti. Tako i ovde bilo. Kada bih nekome promenio, na primer bio je taj jedan general koji nije izvršio samoubistvo, a ja sam ustavio da izvrši samoubistvo. Pa kad neko uvalite samoubistvo, a on se nije ubio, onda ne možete da ga zovete pravim i prezimom. To je bilo.
Malo čas, to sam zaboravio da vas pitam, kad ste pomenuli ste John le Carrea, koji ja zaista ga smatram zaista sjajnim piscem i svi njegovi romani, ne samo o Smajliju, već i o ostali, zaista predstavljaju prave, najinteresantnije priče o tom nekom periodu hladnog rata koji se dešavao. Sa druge strane, brojni romani Johna le Carrea su ekranizovani, neki malo manje uspešni, neki poprilično su... Isto je pitanje literature i filmu. Mm-hmm. To, a možete li da zamislite ovo, na primjer, kao... Njegovi romani su do te mere uvezani sa rečima. Mm-hmm. A na filmu vi nemate... Reči zapravo ne postoje. Znate, vi na filmu imate čovjeka koji govori, ako u krupnom planu, vi automatski posmatrate šta se dešava sa njim, šta je iza tih reči, šta on misli zapravo. Jer malo ljudi zapravo ikad izgovara tekst koji stvarno misli i stvarno osjeća. Uvek je to nešto i ima izreku. Tako da, a u literaturi nema toga. U literaturi su reči reči. Dok vi na filmu reči nisu baš reči. Više liče na šumove ili na muziku. Tako da, mislim da je to vrlo bitno da se razdvoji, tako da sam ja prosto, evo, to je cela priča. A i koliko i ta vizualizacija znači, s obzirom da ja kada sam pre par godina, kada se pojavio poslednji film Johna le Carrea sa Gary Oldmanom, Dama, Kralj, kako špion. Već ima nekoliko prevoda, da. Ali ja od to tada... To je promašan film. Da, jeste. Ali posle toga kada sam čitao ponovo i roman i sve te delove o Smajliju, dakle zapravo tu trilogiju ili četiri već romana, su meni je Smajliju zauvek ostao Gary Oldman, na primjer. Pa i da jeste, zato što ima fizičku inkarnaciju koja vam se uvuče i nema tu spasa. Jel bi mogli da zamislite? A sad nije bolje da vi zamišljate Smajlija? Slažem se. Mislim, imate toliko mogućnosti. Koliko ste se bavili i tim nekim policijskim, ajde da kažem, istraživanjem, s obzirom da postoje brojni dopisi i koliko ste se trudili da preuzmete taj neki kruti stil koji prati sve to? Da, ja sam išao u arhiv Srbije, dobio sam tamo dozvolu da pregledam dokumente, sada se to zove BIA, a onda se zvalo službe državne bezbednosti ili UDBE ili OZNE, još najranije. I onda sam posmatrao kako, i dobio sam nekoliko knjiga u kojima je klasifikovana ta grubo arhiva, ta njihova sirova arhiva, rekao bih, jel? I onda sam vidio otprilike kako to izgleda, ko je to rečnik, a i znao sam taj rečnik, ali onda sam bukvalno kopirao rečnik tih dokumenata izmišljajući svoje dokumente. Na tome nisam nikada nijedan pravi dokument uneo. I moje ličnosti su u suštini, svi ti su izmišljeni. Na nekoliko mesta sam napravio igrarije, pomenuo sam imena mojih prijatelja ili poznanika koji su bili na Golom otoku, na primjer Vlasta Velisavljević, glumac, on je bio, pa ne znam, otac Rajka Grlića, Danko Grlić, filozof, i on je bio, i tako dalje. Tu sam iscitirao nekoliko, ali potpuno samo uzgred i bez nikakve pretenze da im dam neku ulogu. A sada koliko, s obzirom da je priča o Golom otoku zapravo jedna od najstrašnijih priča koja se dešavala posle Drugog svetskog rata i s obzirom ta neka pobednička partizanska vojska koja je bila zaista apsolutni pobednik Drugog svetskog rata, koliko ste, s obzirom da postoje i delovi romana koji su poprilično duhoviti, koliko ste se trudili da jedno od tih najsurovijih priča koja se desila na ovim prostorima, pazite da ne upadnete ni u patetiku, niti u, na neki način, možda i omalovažavanje tih žrtava? Pa to je pitanje ukusa i pitanje dobrog vaspitanja, ako hoćete. Da vi ne upadnete u nešto što je jeftin poen, jel? Ja gajim, to nije skriveno ovde, ja gajim veliko nepoštovanje, nego veliko saosećanje sa žrtvama. Jer to je stvarno bio jedan od najstrašnijih koncentracijnih logora, jer za razliku od ovih gulaga sovjetskih ili koncentracijnih logora u Nemačkoj, ovde je bila jedna specifičnost vrlo interesantna. To je bila da je prvo u prevaspitavanju su učestvovali sami
logoraši, to je bila glavna ideja. I glavna ideja je bila da oni promene svest. U drugim logorima su kažnjeni bilo zbog svoje delatnosti, bilo zbog toga što pripadaju određene nacije i tako dalje. Bili su uništavani, a ovde nije bila ideja da se unište, nego da im se otme duša. I to je bilo vrlo interesantno i originalno i neponovljivo i ja sam nastojao to da prikažem. Jel? I mislim, u jednom razgovoru sa jednim logorašem iz Vojvodine. Pa kažem, šta je bio? Pa kažem, mi smo svi, da bismo spasli život, morali da uradimo tri stvari. Morali smo da zlostavljamo druge, morali smo da ocinkarimo tim dopunama svojih dosijeja, da ocinkarimo nekoga i morali smo na kraju da potpišemo da ćemo raditi za UDBA. I on mi kaže, meni je sve mogu da kaže, ali ja sam potpisao 3 meseca pre zatvaranja Golog otoka da ću da radim za UDBA. Pa kažem, pa jeste radili za UDBA? Kaže, nisam. Pa šta? Ali potpisao sam. Da, ali ostao je potpis. Da. Tu je taj, kako da kažem, lom duševni u prvom planu. To je cela ideja Golog otoka. Da se ljudi, da im se otme duša. Ma šta oni mislili, ma koliko to oni bili, ne znam, ozbiljni staljinisti ili neozbiljni staljinisti, ja imam ovde slučajeve neki koji su slučajno upali to. Glumac Vlasta Vilisavljević je glumio u jednom filmu i iz kadra su ga ovako izveli i odveli da goli od to. Mislim. Da li nameravate, s obzirom da ste se i u filmu Tito i ja, i rekli smo i u kratkom romanu, takođe bavili tim nekim postaratnim periodom Jugoslavije ili ste na ovaj način praktično zaokružili? Ne znam, ne verujem da imam vremena još da se bavim još i time. Mislim, radim raznorazne stvari. Moguće je da ću snimiti televizijsku seriju po ovom materijalu, koja će biti neka vrsta negativa ovoga. Jer ovo su kao dokumenti, odnosno suvoparni dopisi, ali to može sve da dobije oblik i dijaloga i oblik ljubavnih scena i šta god, jel? Tako da ću ja, sad sam na putu da možda uspem da to snimim. Najzad, posle 30 godina, jer to mi je postala umeđu vremenu obsesija, ni sam ne znam zašto. Ja nemam u blizini nikog ko je bio na Golom otoku, niti sam lično pogođen zbog toga. Ali me cela stvar jednog trenutka uhvatila i nije me puštala. Jednostavno, ne mogu da se smirim dok to ne uradim. Dakle, ovako je izgledao današnji dan na 20. salonu knjige i grafike. Pred kraj emisije još jedna informacija za sve naše gledaoce, s obzirom da pretpostavljam i sami znate da je odlučeno da se i sledeće nedelje produži zimski raspust za đake i za one koji pohađaju predškolsku ustanovu Čekajova Zmaj, ali organizatori su se odlučili da ipak organizuju u ponedeljak, dakle od 10.30 susret sa piscem Miloš Petković, tako da predstavnici Doma kulture pozivaju roditelje da dođu sa svojom decom i prisustvuju ovoj promociji. U pitanju je promocija Miloša Petkovića, Patuljci i vile. Sve će se odvijeti, dakle, po ovom već unapred najavljenom programu. Dakle, bit će održane dve promocije u 10.31 i u 11.32. Dakle, neće biti otkazivanja zbog toga što škole ne rade. A ja naravno najavljam i ono što će se dešavati sutra. Dakle, sutra od 18 časova očekuje vas Maja Đorđević sa promocijom svog dela Nemoć. A potom od 19 časova Nenad Andrić, Peške kroz Svetu Goru, susreti sa svetogorskim starcima. Učestvovaće autor Nenad Andrić, Miroslav Dovnjanović, kao i profesor Raša Popović. Toliko što se tiče današnjeg izdanja naše hronike Salona knjige i grafike. Ja vas pozdravljam u ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju i naravno pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno!